오, 아이고. 에버가 우스랑코. Усі теліться. Кое оправдання мати, сэр? Мора сам шухрію хитно ван матерична трудноча. Не прича. Само не причайте нікому, да сам промашію. Ай, сядь, сядь. Тяжко мені да признам, але є так страшно. Дюро. Звольте, професорице, ту стоїм. Видим, да имате неке проблеме. Ja. Nešto se dešava s vama. Imam veliki problem, profesorice. Imam dobar komšiluk. Stvarno dobar komšiluk. O, kake mačke, profesorice, ono zgodna riba se. A ta vrsta problema. Muke, profesorice. Muke, slatke. U, profesorice, ja pozovem jednu kafu. Razumiješ ti mene? Pozva nju lijepo, skuva rakiju, skuva kafu, pa kuvana rakija, kuvana kafa. Ali ona je, profesorice, pogrešno shvatila. Pogrešno shvatila i napala vas. Nije, nego popila kafu i otišla kući, buda. Ajajajajaj! Džaba! Učiteljice, hoću da se žalim na ove taksiste. Evo, sad sam uzao taksi da bi dođe na čas. Na taksiste? Naplatio mi dan, sigurno skoro 25 evra treba da izađe 7. Ja izlazim iz taksije i kažem, da Bog da ti se kući struju mero kreta kao ovaj tvoj taksimetar. Udalo jedan. O, jadio mi učiteljice. Pa dobro. Hoću da kažem, imao sam za zadatak. Da. Dalje ste mi prošli čas. Šta se sve prenosi sa koljena na koljeno? I, jeste radili? Ja sam napravio jedan opit. Onaj, kako se zove, nije ispit, opit, nego... Opit kao eksperiment. Eksperiment ili ogled. Eksperiment po komšiljuku. Pitam, jeste... Komšivi Driza, šta se prenosi kod vas sa koljena na koljeno? On kaže, mi smo imali kovačnicu, moj deda imao kovačnicu i taj zanat se prenosi s koljena na koljeno. Živimo od te kovačnice. Dobro. Odem kod ovoga komšije Ljira, rekao Ljir, kaže, mi smo imali brijačku radnju od dede i živimo od dedine brijačke radnje i taj zanat se prenosi sa koljena na koljeno. Može i to. Jesi, pitaj mene, a ti šta prenosiš? Od čega ti živiš? Šta se prenosi? Rekao, ja živim od dedine penzije i to se kod nas u familiju popuši prenosi s koljena. Da nije deda, mogli mi da propadne muče. Jeste, da ne propane penzija. Pa je istina, šta sad? Jeste. Isti zadatak za sljedeći čas, ostaje jedinica. Zašto učiteljice samo mene ne zaključujete? Hrvoje, ajde da nam prevedete nešto. Što nismo čuli dosta. Dajmo nešto neopisno. On će da prevodi u situaciju. Vidite, dođe patak kod patke i kaže, hoćemo li se mi pariti? Ona kaže, da pače. Super! Ovo je Hrvoje budala. Hrvoje! Evo petica za ovo. Petica! Peticu ste dali. Profesorice, profesorice, šta je kod ti životinja? Mogu jedno podpitanjce malo? Podpitanje. Podpitanja, jeste. Izvolite, ustanite. Profesorice, znate li vi šta je to okolo vuna? A unutra tablete i ljekovi. Okolo? Vuna, a unutra tablete i ljekovi. Šta lupeta? Ne znam, šta je? Ovca pase oko apoteke. Ja veću glupost nisam. Jel tako? Zabranite mu učiteljice. Salvetam? Recite mi, po vašem mišljenju, šta je to tužno, a šta je smiješno? U mome životu? Da. Šta ti je tužno, šta ti je smiješno? Ustani, Salveta, ustani! Ustanite, ustanite. Pa ne mogu, tužna sam. Eto ti sad ona... Nemojte da ovo vam je za ocjenu pitanje, ustanite. Diži dup, ajde. U mome životu sve je tužno. Aha. Smiješna je samo plata. Ja od prvog do drugog nekako. Od drugog do prvog nikako. Eto. Života mi... Strašno. Nije njoj lako. Ja ne znam. Hoću da se uključite malo. Hoću kak ne. Recite mi, iz vašeg iskustva. Velikog seksualnog. Znam. Da. Ko najviše pažnje posvećuje ženama, a ko najmanje? Ma to je lako. Vidite ovako, kak sam putovo po svetu i tak razgledao, najviše pažnje ženama posvećuju ovi Njujorčani iz Njujork. Njujorčani baš? Je. Amerikanci, ali iz New York. Tamo idemo. Ja?
A šta si smeješ ti, budak? A najmanje ovaj pažnje ženama posvećuju ovi naši Zemunci ovdje. Mm-hmm. Ovi Zemunci su vam težak soj muški. Ajde, potkrepite nam to mišljenje. Ne, pa slušao sam razgovor, znate, na stanici ovako, ovaj Zemunac ispratio djevojku i kaže, mala, čekaj te pitam, je li, odakle si ti, ono, gde živiš, sestra? A ona kaže, u Boleću. Kaže, u Boleću. Pa mislim, boleće me da te pratim tamo. Mislim, ne možete vi tako s djevojkama. Ne može tako, nije u redu. Upravo ste, upravo ste. Ne može. Ja vaše mišljenje jako cijenim. Ja, Đuro, je li imate nešto da dodate na ovo? Ja moram, ja vama, jesam pričao, ja vama nešto. Šta? Znate li vi da je Hrvoju bio skoro rođendan? Ne znam. Ali dobio je neobičan poklon. Šta je dobio? Šta je dobio? Žena mu kupila tvora za poklon. Tvora. Tvor! Baš koliki je voliki. Ono što smrdi. Taj. Ajma krznu. Što, jeste što ima onaj parfem. Profesorice, šta ćemo ženo sa ti? Mi će mi to iz kuće, gdje ćemo ga staviti? Veli ona njemu, ova njegova mojica kaže, ja, Hrvoje, stavit ćemo ga u spavaću sobu, ne? On kaže, pa ženo smrdi. A žena kaže, pa dobro, ako tvor može da izdrži, vala mogu i ja. To nije priča. I nije Mojica, nego Laurica. Ali skraćeno Mojica. Ovo nema smisla ni replicirati. Nego recite mi, ja sam Mojica i tvojica. Čekajte, Đuro. Učuti više. Pačica. Hrvoje, vi imate neku rodbinu gdje, na granici? Znam da često putujete. Jeste, to je točno. U graničnom predjelu, tamo blizu Bulgarske, znate, Pirot. Pirot, dobro. Da mi je netko rekel da ću pronaći širu obitelj u okolici Pirota, ne bih mu vjerovao. Ozbiljno. A kako ste ih pronašli? Ali ima par događaja, pa vidite, kad je moj, taj jedan rešio me posjetiti, znate, da ide u Kroaciju, pa je zalutal, pa se našel na granici, na graničnom prelazu, znate, a on je inače Pirotjanac. Znate. Pirotjanac. I sad, došao na granični prelaz i carinik ovaj kaže, dobar dan, on kaže, dobar dan, be šefe. Kaže, imate li kraj za prijaviti? Kaže, nema ništa, imam samo ovaj papagaj, ovaj kavez i ovaj papagaj unutra. Aha, jeli, pa vidite, gospon, vi ste to morali prijaviti? Ne, moje priče. I kaže, pa morate platiti. Mora se da se plati? Pa mora, šta bi da se plati? Carina se plati. Za upa papagajče carina. Pa jeste, da. Gospodine, plaća se 10 za živog papagaja, 5 za mrtvog, to je tarifa. Opa. Kako rekao ste, 10 za živog, 5 za mrtvog. Aha, gleda, on uze onog, pa gleda papagaja, gleda carinika. Gleda papagaja, jadan papagaja. Gleda carinika. Pa gleda papagaja, gleda carinika. A papagaj progovara. E, dobre mi lisavne, moja se zabavamo za 5 dinara. Ti si papagaj. Hvala. Pa zaraz, kad smo već kod ovih silnih računa, plaćanja, kako na vaš budžet utiču ova poskupljenja? Kako ne utiču, ovo sad sve poskupilo. Jeste? Kako izdržavate? Benzin, cigare, struja, voda, sve, televizije, sve. Ali imate i porodicu veliku. Pa jes ovo, stvarno. Evo, pre neki dan baš s ovim mojim malim šetam kroz čašiju, kroz pozar. I on kaže, babo, znaš li da su poskupile cigare? Ja kažem, znam. Pa kaže, hoćeš li sad da smanjiš cigare? Ne, ja, sine, noću ti da smanjiš da jebdeš. E, hajde, bogote se ja zajebam. Nego, hteo sam ovo da ispričam. Znate li koji je najveći problem kad pun autobus pazaraca dođe u Sarajevo? Koji? Pun autobus pazaraca. U Sarajevo. Jes, koji je najveći problem? Koji? Ko će da vrati autobus nazad? Ne vraćaju se kući. Učiteljec, izvinjam. Čekaj sad sam... Moram da ispričam. To nije džentlmenski. Pa nije mi, čekaj da kažem ri. Dobila sam prvu nagradu. O, prvu nagradu. Prvu nagradu sam dobila. Zašto si dobila? Za šta?
najbolji trgovac u Marinkovu baru. Dobro. Čekajte, vi se bavite trgovinom. Jeste, pa šta ću? Nema tamo, nema vamo, nema nigde ja trgovinu razvila. Dinkić hoće da me uzme za savjetnika. Ma nije valjda. Tu se razmišljam da li idem za savjetnika Dinkić. Kaže Dinkić, kako Safeta? Kako? Kaže, slušaj Dinkiću. Imam robu, prodajem robu i ostane mi roba. A koja ti je roba sad još? Ajde, mogu ja. Ajde, izvolite. Kad smo kod robe, da vam kažem, malo je slična priča. Šta? Evo, sad sam iđen na službeni put u Siriju da pomognem ovim pubenjenicima. Kako to je? Siriju na službeni put. I čujem da Šukrija me varala. Baš me čudi. Živi se. I ja se vraćam iz Sirije. Rekao, Šukrije, da li je tačno da si me varala? Džubre pokvareno. Ajde mi, jeste. Kad god sam te prevarila, ja sam u kutiju ispod krevete ubacila zrno pasulje. Kad god te prevarim, ja jedno zrnce pasulje ubacim. Zrnce pasulje. Je li tako? Dođem ja ispod kreveta, šljup izvučem, tri zrnca pasulja i 100 €. I 100 €. Ja kažem, tri zrnca, ništa. Neko vidi, jasno mi ova tri zrnca Šukrije pasulja. Ali šta će ovih 100 €? Kaže, pa vide, idem, ja sam ubacivala zrnce pasulja, pa kad se nakupi kilo i odem na pijas, prodam za 5 € i tako. Majka Božja! Sveća tvoja, ti nije skupljala rižu. Razočarao sam se teško. Strašno. Dobro, vi nemate te probleme, niste oženjeni, ali vi zato pratite sve što se dešava, sve znate. Na TV, jeste. Nam na Pink, sve turske... Znate da na Pinku počinje turska serija, nova se prikazuje. Nova turska serija. Jeste, pa vi ne znate. Ne znam, ak je nova, nadam se da će se opet glavni junaci zvati Uguz Jutur. To je čuveno kod njih. Ma sve ja znam, čujte. Ma znam, a vi baš sve znate. Ma sve ja znam. Pa evo da vas pitam vas, vi bi trebalo ovako kao iskusna seksualno učiteljice da znate odgovor na sljedeće pitanje. Šta vam je to što počinje na K? Završava se na C? I jako voli da raste? Bolje? Bezobrazno. Ne znam. Pa kvasac, a vi mislili... Kvasac je vin iz očiju, e. Kvasac, kvasac. Sram vas bilo. Je li ima neko nešto da dodam? Pa i... Ja imam da dodam. Izvolite. Prašak za peću. Ima prašak za peću. Ima prašak za... A ja imam da dodam da sam magistrirala. Na univerzitetu Marinkovu baru. U Marinkovu baru na univerzitet. Na koju temu ste magistrirali? Magistrirala sam na temu ciganski pubertet. Ciganski pubertet. Ajde dajte vam kraću definiciju. Definicija za ciganski pubertet. Sa 12 klinka. Dobro. Sa 13 šminka. Sa 14 dama. Sa 15 mama. Pa lijepo. A sa 16 baba. Nemojte. Đuro. Tako je to kod njih, profesor, kod tih ljudi, razumijete? Do 9. godine vele život, a posle obaveze kume, škola, žena, djeca. Jeste, budalo čuti ti. Izvolite. Vi uradili zadatak koji ste dobili preko raspusta. Spošetite me. Tema je bila evolucija. Čovjek. Nastanak čovjeka, njegova funkcija. Svakakih ljudi nastaje, profesorica. Ajde, izvolite. Ja bi to malo, profesorica, se vratio malo unazad u istoriji. Hronološki da mi dočara. Slobodno. Ma ne možete udariće nas učiteljice. Slušamo šta je nam učiteljice. Pa da slušate, da naučite nešto budale glupe. Udariće nas. Profesorice, prvo Bog stvori magarca. Eto ti sam. I reče mu, sekaćeš cijel život, nećeš spavati... Ješćeš travu, služćeš gospodara i živješćeš 40 godina. Veli magarac, Bože nemoj, šta će mi takav život, smanji mi malo. I Bog mu smanji na 20 godina. Bog stvori pašče ili ti psa. Kućama. I kaže mu ovako, bit ćeš pas, čuvat ćeš gospodara, nećeš spavati, ješćeš otpatke,
lajaćeš po cijel dan i živećeš 30 godina. Veli mu pas, Bože, nemoj, ako ću tako da živim, daj mi 15 godina, skini mi 15. Maksimum. I tako ju radi. Bog stvori majmuna, profesorice. I reče mu, bit ćeš budala cijel život, skakat ćeš lijane na lijanu, ješćeš korijenje banane, zabavljat ćeš ljudi, izigravat budalu, evo ti 30 godina, nemoj, Bože, da budem budala 30, hoću 10. Tako i bi. I Bog stvori čovjeka i reče mu, bit ćeš gospodar svim ovim životinjama i živjet ćeš 20 godina kao čovjek. A Bog reče, a čovjek veli Bogu, nemoj, Bože, ako ću živjeti tako kao čovjek, daj mi još ti godina od svih životinja. Yes. To je lijep život. Jest. Tako i bi. Bog stvori čovjeka, dade mu 20 godina da živi kao čovjek. A onda se oženi, stvori djecu, dade mu još 30 godina od onoga magarca da seka, da radi po cijel dan, da vuče, da ne dolazi kući. Kako? Dade mu još 15 godina od paščeta, da čuva djecu, da laje okolo, da ih brani, da jede djetije otpatke. I još mu dade Bog 20 godina od majmuna, kad dobije unuke da izigrava budalu cijel život. Hvala. To ti je evolucija. Ja ne znam gdje ste to pročitali, ali još malo prostudirajte. Ja sam se rodio pametan, inteligentan. Jeste, ali škola ga uništila. Moj koeficijent inteligencije je čudo. Jasno. Ne upropasti škola. Štec, ja bih htio da kažem, mislim, zanimljiva ova njegova priča. Na najvišem stepenu evolucije je moj prijatelj Hrvoje. O, ja a čekaj, najviše... inače Hrvoje je vaš najbolji prijatelj, je li tako? Jeste. Jeste. Hrvoje je jedno čudo čoveka, ja ga znam dugo godina, obožavam ga, on je moj dobar prijatelj. Jer više je čudo nego čovek. Da, na primjer, znate što, on nekada ima takve bisere, čujte, ma to je jedan puslica, znate što, recimo dođe on iz škole, sav onako egzaltiran, kak bi rekao, i kaže, miče s vrata, mama, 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 rekli su mi u školi da imam najveću pišu. Je li to zato, mama, što sam ja Hrvat? A mama kaže, nije sine, nego imaš 47 godina. E, to je moj Hrvoje. Hrvoje, ali vi ovdje kod mene imate evidentiran ukor razrednog starješa. E, moj. Opomena direktora pred isključenje. Šta da vam kažem? A to nije to. Ovo mi ne liči na vas. Šta ste? A naravno da ne liči. Pa nija ne znam kaj mi je bilo, ali eto. Pa potukil sam se sa Idemijem. Potukli ste se? Budala klasična. Zašto ste ga udarali? Pa profesorice, prije godinu dana mi je rekel da sam nilski konj. Jeste. Pa to je pre godinu dana. Prije godinu dana, pobogu Hrvoje. Pa jeste, ali ja sam tek jučer vidio kako ta životinja izgleda. Pa jeste, šta? Pazarac? Molim. Djed vam je dolazio da pravda časove. Jes, djed. Pa gdje je on sad? Ima ovdje se nakupilo svašta nešto. A djedo je sad u Sarajevo i on se razbaškario. Ma nemoj. Jes, jes, razbaškario. Razbaškario se u Sarajevo. Pa šta radi to? Šta? Pa udario ga tramvaj, sad mu je baška noga, baška glava, jo, baška ruka. Jo, beđi, budala, sedi. Ajde, prepozno šofera i trčo, naj se njih zistavi. Da, recimo, ajde. Ovo je bre budala, očite. Sedi, sedi. Pa ja kažem istinu, šta mi je ljudi? Kad sedi. Se oporavi, doći, reci. Profesorice, mogu li da vam dočaram nešto kad smo kod djeda i babe što on priča? To oni su pokojni kod mene, isto razmoškarili se, razumije. Ali da, no, prije 20 godina. Ali mi je djed sinoć došao u san. Kako ti se zove džed? Zvao? Kako ti se zvao džed? A? Volje, jeli? Kako ti se zvao džed? Miloš, pa, Miloš. A, Miloš. I doša mi džedu sam. Ispriča mi frapantan podatak, profesorice. Kaka? Kaže, Đuro. Ono, ja sanjam, profesorice, razumiješ ti me? On doša gore na nebo. Turili mi veli na jedna vrata, tamo sam ušao u raj. Gdje piše za svaku prevaru po jedan ubod iglom.
Viča on, Đuro, ubodoše me 10 puta. Kako će da pogleda babi? Kako će pogleda saveti u oči? Traži on nju kukavicu po raju da joj se izvine, ne može da je nađe. Pa pita one rajske stanovnike, jeste li vidjeli moju savetu? Vidjeste li moju savetu da joj se izvinim, ubodoše me 10 puta iglom? Vidjeli je iko iđe? Vidja smo, veli Miloše. Eno ti je, veli, ispod mašine za šivenje boduje iglom, veli. Koliko moj. I to... Ona singerica. Jeste, jeste, točno. Pa njegovoj babi na nadgrobnom spomeniku piše... Prvi put legla sama. Nemojte, molim. A šta je onda treba ja da kažem? Kole viće na mene, viće, kaže, slušaj ti, drumfulju jedna, nemoralna ženu jedna, ti si jedna tako... Šta ti je, bre, Kole? Pa spavala sam sa 200 muškarca u 100 kuće i ništa ukrala nisam. Eto. Pa pošteno. Nije... Ništa ukrala nisam. Ništa ukrala nije. Jeste vi spremili pjesmicu neku? Jesam. A? Jesam. Ste zaboravili na zadatak, niste? Jesam. Ajde da čujem. Jesam. Spremila sam pjesmicu kad smo moj Kole i ja počeli da se zabavljamo. Kuku. Sedimo na livadi, vetar duva, on me muva. Da me muva, on bi teo, ali on je luka jeo. Kada sam mu usne dala, u nesve sam odmah pala. I onda me Kole iskoristio i tako je sve počelo. Petica. Dobro je ovo bilo. Đuro. Izvolite, profesorice. Recite mi, šta zaključujete kad uđete u stan? A tamo vas čeka vedra nasmijana supruga. Aha! Ja zaključujem, profesorice, da sam promašio stan. To je nemoguće kod mene. To lijepo samo je nemoguće. Pa to nije moj stan. Janez? Nikad neću shvatiti Srbe. Čujte. Ja sam mislila da ste vi zaljubljeni u običaje Srbije. Ma ja obožavam te srpske običaje i sve to, ali ovde su vam komšijske svađe čudo. Pazite, pa vrhunac komšijske svađe u Srbiji, znate kak izgleda? Kad komšija preko tarabe direktne onom drugom komšiji i kaže šta je, šta hoćeš, da ti nije menen, ti ni djecu ne bi imao. Ja. Razumijete, tu se vade puške, pištolji. Učiteljice, jasno, učiteljice, evo mogu li da postavim jedno pitanje Đure i jedno pitanje Hrvoje. Ajde, izvalite. Evo, sad pred svima, ako mogu ja jedna puta... Naravno, samo ustanite, molim vas. Možete i za ovaj studij. Ne. A što vaš Đura i Hrvoje, što ne mene? Pa nekako najzanimljiviji su mi ovako... Pitajte, ajde, ti pušti mi fizički. Ja ću da pomognem na Hrvoje. Ajde. Kada biste, a ne možda bude isti odgovor, iđe li ulicom ti Hrvoje i nađete na ulicu pare i mozak, šta bi Đuro... uzo ti, a šta bi ti uzo Hrvoje? Šta bi ti, Đuro, uzo ti? Mozak. A ti, Hrvoje? Ja bi mozak, naravno. Mozak, mozak. Jedan i drugi. A ti, Đuro? Ja onda pare. Pa vidiš, Đuro, svako uzima ono što nema. Pa hvala Bogu. Pa ti. Nije ovo to što. Sad sam te zajedno. Hvala vam. Kako lijepo si nam pitali. Čekajte, Pazarac, vi ste htjeli nešto. Jesi, imam samo jedno pitanje za vas. Ajde, za mene? Jesi, jesi. Dobro. Šta mislite, koja je najbrža svinja na svetu? Šta kažeš? Najbrža svinja Hrvoje. Na svijetu. Hrvoje. Koja je najbrža svinja na svetu? Ne znam, koja je? Ona što pretrči Akademiju debelih živa. Prosimce. Nemajte tako nije. Imam ja. Može do pitanjice da zagonetka za vas. Zagonetka Mala za zagonetka. Mene. Šta je to slonovača? Slonovača. To je rakija od slona. Znao sam da ne znam. Sedi budalo, nemojte više gluposti pričati. Molim vas, Salveta, šta ste htjeli? Ja ću da vam ispričam nešto u strogome povjerenju. U povjerenju? Ulazim ja onaj dan u autobus. Koji dan? Autobus pun
sve ribići, sve šorčići, sve lepe dugačke kose, sve sisići, sve lepe devojke i dva momka startuju mene. Eto ti. Mene, životni! Životni mene! Pa sebe! Kaže jedan, je li kaže da nam pokažeš pupak, će dobiješ 50 evra. Koliko? 50? 50 evra! Slušaj, momak! Ako položiš 100 evra, ću ti pokažem gdje sam operisala slepo crevo. I on položi 100 evra. I on položi 100 evra. Ja kažem, evo, evo, viš, viš ovdje. Bolnica Dragiša Mišović. Doktor Paja Radulović. Tako zaradim 100 evra. Pametno. Znači, Paja Radulović te secnu. Jeste još nešto htjeli? Ko se javio? Ništa, gotovo, završavamo, učiteljice. To je sve što imate da mi kažete. Ajde, Đuro, hvala Bogu. Ojte vi mene da isključujete iz diskusije ovako inteligentnih priča. Taman posla, ja samo vas čekam. Profesorice, da vam nešto kažem. Samo inteligentno. A isto sam sanja. Čudni su snovi, gospodnji, profesorice. Ču. Šta lupeta? Profesorice, pričaju dva anđela gore na nebu, razumijete? Kaže, kakvu smo žurku sinoć imali, napili smo jednu nevinu dušu, ubili je od alkohola, razumijete? Da. A onda smo je načerali da skače u bazen, pun vode sa najviše tačke, sa najviše skakaonice. I taman kad je ta nevina duša polećela da skoči u bazen, naišao je Mojsije i razdvojio vodu. Šta ovaj priča, učiteljice? Bože, nemojte, pa nemojte više, molim. Dobro. Pa zarac, jeste vi htjeli nešto žur. Da kažete? Nešto pametno, pa zarac. Molim vas nešto. Danas dade, pošto moram kod sudije za prekršaje. Šta je? I vi vječito po sudovima, jest. Mm-hmm. Šta se dešava? Pa prošle godine sam opljačkao Zlatar u Novi Pazar. Znam za taj slučaj. On pljačka Zlatare. Da? Pa ja uzo, ono, stavio ono u masku, pištori, daj zlato i pokupim svo ono zlato. Ali meni nije jasno, što niste uzeli onih 20.000 evra pored tog zlata? To je bilo u drugoj fioci, vi to niste uzeli. Šta mi vi zajebavate, dosta me ceo Novi Pazar zajebava zbog toga. Učiteljica, kraj čas. Vidimo ga. Stvarno kraj. Da se vidimo sljedeći put.